Zdravo, Anabela. Prvo da ti čestitam na novoj pesmi i da mi kažeš ko je radio, kakav je, kakvi su komentari, jesi zadovoljna? Pre svega hvala ti na čestici. Pa znaš šta, ja sam u startu još, kako sam, da kažem, čula prve tonove, bila ishićena i jako zadovoljna, zato što je to baš onaj neki stari šmek koji sam ja priželjkivala. Pesma je grčka, Filosova, Mahdi je radio tekst, rađeno je sa studiju Dada Polumente, Ab Team Professional su radili spot. Mogu da kažem, samo stvarno jedna kompletna, onako, predivna ekipa koja je pre svega prijateljski pristupila cijelom projektu i što meni jako značilo posle duge, duge pauze. Tako da ovim putem se jako zahvaljujem. Komentari su baš onaki kako sam priželjkivala, to je da zvuči na to nešto staro što smo radili. To mi je negdje baš bila želja, zato što je pa onako jedna lepa emocija me veže za sve to. I to su stvarno tad bile ozbiljne pesme koje si dan danas slušao i tako da. To. Moja misija je ispunjena što se tiče tog dijela, jer sam zaista to negdje sebi postavila kao cilj. Komentari, generalno vidim da ove ljudi slušaju bez ikakvog, da kažem, guranja, vrlo onako organski, sve po zasluzi. Ja hoću da vidim da prosto oslušam kako ljudi sami reaguju na to, sad ne da im se nameće po svaku cenu, tako da eto. Ma, mislim, to sad kako jeste, ja sam jako prezadovoljna. Najavila si još neke nove pesme, da te pitam, će možda biti neki duet ili ima nešto u planu od toga, to je uvek zanimljivo. Ja duete generalno volim, zato što je to onako spajanje nekih dve energija i uvek prođe interesantno. Biće svega, imam baš u planu neke onako interesantne stvari koje negde publika priželjkuje i kroz nastupe sam dobijala neke sugestije i naravno prohteve na koje bih mogla da odgovorim jer ima smisla, tako da neću sad previše da najavljam, ali negdje do leta bi to trebalo sve da se realizira. Pesmu si izdala na rođendan, to onako simbolično, ali to možda za neku sreću? Pa znaš šta, pesma se zove tako kako se zove u januaru, tekst počinje tako, ja rođena u januaru, pa mislim da je onako baš simbolično navodilo sve da to bude tako, na taj dan pušteno. Moram da te pitam za zadrugu, to je onako sad najaktuelnije, ušla je Ana, prevarena žena, negde upoređuju tu situaciju sa prvom zadrugom, šta kažeš ti na to? Pa ima pravo da svako misli što hoće, naravno da upoređuje, ne upoređuje. Ja neću se vraćati na takve stvari, zato što fokusirala sam se na ovo, jer stvarno više prošlost me ne zanima, apsolutno nemam nikakvu emociju prema tome. Ana je očigledno žena koja ima što da kaže, ima potpuno pravo na to, njeni razlozi su opravdani. Ne vidim da sad ima neku zlu nameru, osim da sebi pomogne, da sebe izdigne u ovoj situaciji, da kažem što bi svako trebalo, svaka žena da nauči, da pogotovo neko ko je kao Ana, vidimo kako se ženi radi, ženi lavici, da se treba konačno zauzeti za sebe. Znači, negdje si na njenoj strani, sa te ženske strane i uopšte? Pa ne mogu da kažem da nisi. Naravno. Nikako ne mogu da kažem, privukla me, evo, iz najiskrenije, nisam imala vremena i najiskrenije me je ona, ona je ta koja me, da kažem, privukla da sednem ja na to. Da. I ono što ona ima da kaže i prosto način na koji to govori je kvalitetan baš. Da. A negde je Zvezdan rekao, nisam ja slova da izdržim ovo, ja ovo neću moći da podnesem. I on je čak tu negde uporedio taj njihov. Pa dobro, ja stvarno ne bi nikako ništa ni sa čim upoređivao, niti bi ulazilo to. Samo je slična eto situacija u tom smislu oženjenja. Ali to u svakoj vezi može da se napravi paralela. Ne mora samo u tom dijelu, može milion drugih dijelova da se napravi paralela sa drugom vezom, drugim brakom, drugim mužem, drugom ženom. Tako da sve to život, sve to iste karte se podele, pa sad kako ko reaguje i koji će kartu dobaciti, prosto su svima iste karte poreda, ove podeljene u životu. Naravno. Hvala ti, Anabela.